Da li ste za neku džusku sad na kraju? Naravno da jesmo. I samo da kažemo, evo kako može da izgleda Deda Mraz. I ovako, evo dobili smo divne poklone, divnu energiju. Aplauz za voditeljku! Izvoli mi, Leusniću, a kad smo kod aplauza? Iako je 10 ispod nule napolju, mi ćemo odigramo Ludi letnji ples. Ovo je sam njegovu numeru, koji je trebalo ceo sve da nauči. Svi na podu, nema tu izuzet. A nikako ti zaboravio da upusta. Evo ovako, ajde, kralju. Opa, to. E, ovako, gledajte. To je Ognjen već napravio recept za ples, a ja samo ponavljam. Kaže ovako, kaže tekst, tako ide. Ko se ne vidi, rado ne vidiš se, dođi. Desno dva, stranu dva puta. Desno dva. Pa sad leva noga slobodno ideš napred. Jedan napred, nazad sad. Je li tako? Tako je. I okret u koju oči stranu. I mešaj kukle, i ovara. Tako je. I to je odjava. Mogu ja da kažem samo nešto? Srećna vam Nova godina, ako se ne vidimo. Dare to Dance, hvala na saradnji u 2021. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Hvala. Krećemo. Može muzika? Može. Može. Ja ni ne znam ovo. Kako? Ajde, ćemo! Hvala! Ali ako ste, gdje je neki dan?